Tradicionalno tokom prvomajskih praznika Valjevci odlaze na nacionalnu izložbu pasa svih rasa koje kinološko društvo iz Valjeva organizuje od 1993. godine na stadionu blizu parka Pećina. Međutim, ove godine to neće biti slučaj. Čak i 1999. godine kada je bilo bombardovanje, kinološko društvo je samo kasnije organizovalo izložbu, ali ju je realizovalo. Međutim, ove godine izložbe neće biti. Ove godine neće biti, znači, ni prvomajska pre podne svih rasa, ni popodne goniča, verovatno ni u junu specijalka ptičara. Uopšte ne znamo ni kada će početi ostale manifestacije da se održavaju na nivou Srbije, pošto one traju do oktobra meseca. Imate li bilo kakvu predstavu, odnosno plan, da li ćete to odložiti za kasnije ili uopšte ove godine? Pa mi ove godine nećemo praviti izložbu, međutim znamo da ima potreba za naše sugrađane, za vlasnike rasnih pasa, da psi moraju biti ocenjeni, znači vlasnici mužjaka i vlasnici ženki, ukoliko oni žele da ih pare. Mi ćemo organizovati, kad ovo prođe, kad se smiri, organizovat ćemo smotre. Ako se bude poštovalo, kako pričaju, do 50 ljudi, znači u 2-3 vikenda ćemo mi to napraviti. Sad ko želi može da mi se javi, da ga upišemo, da ga imamo u evidenciji, pa ćemo ga zvati. Ili neka prate naš Facebook profil, tu će im sve biti saopšteno kad šta, pa ćemo, mislim, to ćemo napraviti jer Kinološki savez radi, rodovnici se izdaju, ženke moraju da se pare, a ko hoće, ko želi, znači to će sve ići kako treba, ali organizovat ćemo ocenjivačke smotre da bi se ti psi ocenili. Pretpostavljam pod određenim uslovima, ne kako to inače radi. Ne, ocenjivačke smotre su, mi ono što pravimo to je nacionalna izložba pasa svih rasa sa dodelama kandidatura. Međutim, ovo će biti ocenjivačke smotre gde će psi dobijati ocenu koju zaslužuju, znači samo ocenjivanje. Od strane sudija, naravno, odobreno od našeg Kinološkog saveza, oni će dobijati ocene, s tim da se neće, znači kao i na običnim izložbama, psi dobijaju ocene, a onda konkurišu za titule. Znači sada će samo biti ocenjivačka smotra takozvana, dobit će ocenske liste, naravno kinološke sudije će oceniti i neće biti nikakvog rangiranja, niti bilo šta drugo ove godine, a do godine sve po starom. E sad vidimo i da se najavljuje polako popuštanje mera. Kako ste se snašli? Mi smo s početka pravili priču sa vama, negde ste iznali koje sve probleme kinolozi imaju, pa kako ste se snašli? Pa da vam kažem, ko je kako mogao, on se snašao. Mislim, sad kad su mi konkretno, muž je bio u firmi tamo gde su nam psi, bio je tamo 3 dana za vreme policijskog časa, vikende. Isto su neki tako radili, neki su uspjeli da dobiju neke dozvole od MUP-a, kako je ko mogao da se snađe, tako i rađe.